Dobro večer nosite. Blagodaram na moje uvažen kolega Jane Atanasu, što mi ukaže počit i me povika kako specijalan gost na festivalu. Ja ću pokušati na makedonskom aforizme, nadam se da će biti dovoljno smešno. Jasno je kako den, deka smo glupavi kako noć. Majmunot, da ne gi gledaše tuđite raboti, nikogaš od nego nemaše da postane čovjek. Jedinstvena zemlja, koja što ovije godini bi mi dala azil, glinata. Ekološki smo svesna nacija. Naše to đubre je od organsko poteklo. Site barate da čestam što su mi izdal knjiga. Političarite ja izda do državata, pa nikomu ništa. Platite im se da se posereš, zato rabotnicite im rabotstvo peleni. Na golema vrata javne soa demokratijata, na mala vrata koji iznesoa kapitalat. Najstariot za naet so politikata za vrabotuvanje se čuva od odumiranja. Može bi vi, gospodine, ste bili najbrzi od spermatozoid, no jalova vi je politikata što je vodite. Napelot od državata da kupovamo samo domašno se odzva jedinstveno strancite. Slava mu ne napušta ušte jedan koji što ne možeše da žive od blagodara. Revolucijata poveka ne gi jede svojita deca. Sega zajedno sa njim umira od gladi. I najteže za kraj, inteligencijata vi zakržavela ke procveta po našata stanica. Sve što sam nekad imala u malom, sada držim u srednjem prstu. Mole se svi koji su popušili da puste i druge da dođu na red. Da nije bilo desnice ruke, mnogi muškarci nikada ne bi postali svršeni ljudi. Kod nas muškarac tek odlaskom u penziju postane dečko koji obećava. Nisam žena sa posebnim potrebama, mada mogu biti posebna ukoliko me pravilno upotrebuju. I za kraj, nekada je iza uspešnog muškarca stajala žena. Sada stoji gej lobby. Hvala vam.